Kako mišljenje imaju tvoji roditelji o Mileni, da li je bila kod njih? Bila je, boga mi, odmah sam je odveo, odmah da je upoznaju, da vidim kako će se slože, znaš, kako će se ponaša, znaš, jer ja volim to odmah da vidim na čemu smo, da ja ne saznajem posle 6, 7, 8 meseci, godinu dana, tebra da je riba debil, da ne ume se ponaša, znaš, učim na svojim greškama i odmah sam je odveo kod roditelja, znaš, ono, zablejali malo u selu, sve 5, brate, zgotivili je ona, brate, cool, gotivna, zanimljiva, ono, baš su je zgotivili do jaja. Tako da, to mi je baš drago, iskreno. I ja nisam ono lik koji je u fazonu kao, ako se devojka ne sviđa roditeljima, neću budem s njom. Boli mene kurac šta moji roditelji misle u tom nekom smislu. Ako se meni sviđa devojka, ako mi odgovara, nebitno šta roditelji moji misle o njoj, znaš. Ali Buraz treba da vidiš... Znaš, ona je roditelji nego Tibot. Tako je, ali opet treba da vidiš Buraz kako se ona ponaša, kako, znaš, se snalazi,